Drugari, jeste li spremni da vidite Nađu? Ta-da-da-da! Dobrodošli u moj kutak za zabavu. Ja sam Brkić Nađa. Ćao, drugari! Dobrodošli si u moj novi video. Danas imamo, kao što vidite po naslovu, oblačim se iz tetkinog ormara. Pa dobrodošla, tetka, po drugi put u moj video. Hvala što si me pozvala, eto, drugi put, i vidjet ćemo kako će ono se provesti u ovom videu. Ja se nadam da će biti zanimljivo kao prošlog puta. I ja se nadam, ja ću izaberem 2-3 kombinacije, vidjet ću kako će to da ispade. Ne. Neće to biti 2-3 kombinacije, nego će biti 3 kombinacije i ja ću ti zadati zadatak jedan. A koji je to zadatak? Zadatak je da se obučeš tetka u sportskom fazonu, tetka u casual varijanti, znači obična šetnica, i elegantna tetka. Može? Može, znači ja zovem. Ja mislim da će biti vrlo zanimljivo da vidite, a mene naročito zanima kako ćeš ti izgledati u nekoj elegantnoj varijanti. Naravno, zanimaju me ove druge dve, ali tu ćemo ostaviti za kraj, zato budite do kraja ovog videa sa nama. Da, znači imamo na kraju elegantnu tetku. Da, to znači da moraš i neke štiklice da obuješ. Dobro, mislim, to je samo u svrhu ovog videa. Da vidim kako će ovo da ispadne na kraju. A šta misliš o tome da te možda malo i našminkam za tu priliku? Pa može, vidjet ćemo. Zašto da ne? Da, sada tamo se zapravo samo igramo, naravno. Da, naravno. Još uvijek nisi za štiklice, baš i za neku jaču šminku, ali da bi ovaj video bio zanimljiv i interesantan, eto, mi ćemo, ja ću u stvari lično preuzeti. Mogu ja da te šminkam ili ćeš probati sama? Ti ćeš me da šminkaš, može. Dobro, ja se ne šminkam nešto previše, ali pomoći ću joj. Znači, idemo i evo čekam da vidim kako će ovo da ispadne. Takođe, ajde, idemo. Ajmo. Ta-da-dam, otvaramo tetkin ormar! I dobrodošla u moj ormar. Ovdje ima svašta nešto, evo pogledajte ovdje. Gore su ti uglavnom, evo, u ovom delu su ovako neke suknje, neke bluzice, majčice. Elegantne kombinacije. Uglavnom neka elegantnija kombinacija. Da, elegancija, a ovdje... Ovdje sada počinjemo da se spremamo za ove hladnije dane, tako da su tu neki džemperčići. Aha, gdje je nešto sportski? Čekaj, polako, dole su farmerice, pantalone, kao što znaš, ja obožavam farmerice, imaju ih puno. Da, znam. Ovdje su mi stvari, ovdje su ti stvari za trening. Aha, okej. A dole je potpuno mešana garderoba i nebitna je. Dobar, tetka, onda neka nam prva kombinacija bude sportska. Evo, čekaj malo da ti pomognem, znači, ovdje sad imamo ove dve neke trenerčice komplete, gornji i donji delovi, obožavam ih, to mi je nešto novo. Imamo ovdje neku lijepu duksericu, najkutniju sam skoro kupila. Ona je baš lepa, sviđa mi se. To jeste moja preporuka, ja je obožavam. Nisam nešto puno nosila jer je topla, ali bit će neki novo. Baš je, meni se ovo baš sviđa, iskreno. Dobro, eto, možeš to. A od... E, sada, da ne bi sad delovalo nešto nezgrapno, nečem većim da budeš, možda ti preporučujem neke helenkice da odabereš ovdje. Ili hoćeš ja da ti izvadim samo čisto crne? Možeš, čisto crne mi izvadim, može. Znači, izvadit ću ti čisto crne, samo sekunda. Ovo je jako zanimljivo. A od obuće? A od obuće, šta sad ti? Evo ti jedne čisto crne. Hvala ti. Mogu da ti pokažem šta imam sve od patika, pa ti izaberi koje ti se najviše sviđa. Može. Može, ajmo tamo po patike. Znači, ova dva i da vidimo patike. Ajde. I evo, da se tamo ne bi pomešala sva obuća, ja sam izvadila neke patike koje nosim, patike za trening, ove neke sa zmijskim printom, 95-ica, ovo su neke iz Berške, sa onako malo glomaznijim ćonom, i tu su moje patike Adidas sive koje sam se nanosila. Važi, da vidimo koje ću ja, koje ću. Kako si rekla da vi to kažete? Tvoje bele 95-ice. Kako si mi rekla, tetka ima... Tetka ima gas patike. Bože, ne saču. Gas patike. I evo je moja prva kombinacija iz tetkinog ormara. Iskreno, meni se baš sviđa, to je ovo je sportska kombinacija. Jer kao što ste već vidjeli, me zadala 3 zadatka. Nadam se da si i ti zadovoljna. Pa, baš sam zadovoljna, mogu ti reći, ti si jedna prava zgodnica. Nešto je moja, stvarno jedna prava zgodnica. I baš ti lepo stoji, odlično. Baš mi se sviđa. Da ti kažem, morala bi ti da nabaviš ovako nešto, oduševljena sam. Ja sam, drugari, stvarno oduševljena kako Nađa izgleda u mojoj sportskoj varijanti. A koja je sljedeća varijanta? Sljedeća varijanta je casual varijanta i zato se vraćam u sobu do ormara. Jej, idemo!
I evo, stigli smo do casual varijante, to je neka svakodnevna i opuštena varijanta, pa da vidimo ovdje šta to dobro, ima. Dobro, ja baš nisam uvek skroz opuštena. Da. Ali, jao, da. Tetka, sam da ti kažem, ja sam odmah zapazila ovaj džemper. To je nešto skroz novo. Pa da. Znam, nisam te joj do sad vidjela. Mnogo je lep. Prelep, ja sam isto odušena. I odlična varijanta za ove dane kao uvod u zimu. Da. Znači, sada naspram njega ću da kombinujem nešto. Evo ti. Dobro, ja ću ti pridržati. E, sad vidimo šta to ovdje ima. Nešto opušteno, tu su neke majčice. E, inače, samo da vam kažem, isto ovakvu košulju kao tetka. Da, nas dvije imamo nekoliko komada odjeće koji su isti. To je zanimljivo. Da, ali recimo, evo, baš je lepa. Joj, obožavam tu gesovu rolčicu. Baš je lepa, izvidim se što je žuta, volim inače žutu da, boju. Da, trendy boja u posljednje da, onako, vreme. Baš je slatka. Da, malo su gola ramena, dobro, ti si sada tetka, može, sviđa mi se. Može. Ićeš neke dobro. Farmerice, sada ja čekam da si ovoj ajde, sad mi ti to malo pomozi. Pa ne znam sada, pošto možemo da odaberemo neki Texas ili nešto crno, evo recimo imaš ovo su Zarine neke pantalonice, možeš i njih, lepe su. Evo, možemo imaš te to, Zarine. Imaš to, ako hoćeš, ne znam, ovdje ima nekih pocijepanih. Slačke ove su interesantne, baš. ove onako sa, baš duboke i to. Šta ti se više sviđa, pocepane i duboke? Ili... Jao, pa ajde možda ipak te. Ajde, dobro. Ajde, čekaj da ih izvadim. Mada, možeš da napraviš kombinaciju, pa šta ti se više svidi? Pa da. A ti pokaži drugarima, ti si ta koja bira. Da. Dobro. Ajde, idemo onda. I vidite, da. Ovako izgleda za sada moja kombinacija. Nađa, preslatka se pokaže mi kako je lepo. Baš ti lepo stoji i boja i rolka. I ove Zarine pantalonice, vidi kako su slatke, imaju taj štras. Da. E, sada, stvarno imam dosta nešto, ne mogu sve da povadim, već smo vadili patike i to, ali ja sam ti nešto odabrala po meni, kako hoćeš, imaš ove Calvin Klein patičice, ako bi ti to više odgovaralo, može i to. Imaš ove... Pa, meni su iskreno ove za sad, onako... Veruj mi, ove... To mi je već ti najbolje pristajati, da ti vidimo malo u štiklicama, da, to je baš zanimljivo. Baš su onako lepe, ja ih obožavam. Navlačiš samo. Dobro. Da, ne snalazimo se najbolje su tetkim na momućama, ali dobro. Da te vidimo u štiklicama. Jaj. Wow! A kako nađa hoda u štiklama? Ajme, da vidimo kako se hoda u štiklama. Ako ja ne... Nađa! E, ali dobro, nije ovo... Ispravi se, kako kaže Strina iz Pariza? Nije tako visoko. Ma ne, nije visoko. Toliko visoko. E sad i ovo. E, da. Jao, ja mislim da si super obučena. Samo kod ovih farmerica ne volim ovo zato što sve živo hvata. Da, to me jedino izlađuje kod njih. I ta, jao, i Nađa. Kao neka mala ženica. A, ne, nego kao neka manekenka. Jao, pa hvala. Jao, e, prelepo ti. E, sada slušaj, ja sam stavila neke svoje torbice koje svakodnevno nosim, tu su i za tebe. Možeš da odabereš. Pa da vidimo ko bi mi najlepše išla sad uz ovo. Pa ništa, čekaj. Možda, eto, ta ima malo nešto žućkasto. Pa da vidimo. Možeš da je nosiš tako samo malo, da te slikamo lepše. Ovako. Da te vidimo celu. Možeš tu varijantu. Može ova. A možeš da je nosiš, ne moraš preko ramena, međutim, boš onako, meni se sviđa kako izgleda. Ovako. Može i tako, a možeš da je nosiš samo i u ruci. Pa vidiš, može, znači može i ovako. Može i tako, da te vidimo. Evo... Drugari, šta kažete? Pišite u komentarima koja vam se kombinacija najviše svidjela i da li vam se sviđa Nađa u svim kombinacijama koje je odabrala. U svim tekim drugu torbicu. Imam i te torbice koje idu oko struka, baš su interesantne. A ova? Pa da, tu torbicu isto volim da nosim i ona ide, odlično. Baš mi je slatka. Da, a recimo možeš i ovako, volim i ove sada što idu oko struka što se nose. Čak je možda i zanimljivo da idu čak ovako i preko džempera i onda se one pričvrste. Tu pusti, evo ja ću ti pridržati. Evo, pogledaj. Ovako može i tako. Odlična varijanta, mislim da je ovo super kombinacija. Da, pa... Meni si prelepa, nadam se da se sviđaš i drugarima, oni će to da ti već pišu u komentarima. A sada drugari, idemo na treću kombinaciju. Tetka, u elegantnoj varijanti mislim da će ovo biti najzanimljivije. Ja ću se potruditi da joj ponudim nešto najinteresantnije. Prvenstveno ja čekam da vidim Nađu u štiklama.
i šminku. Da, to će biti šlag to na tortu. Da, tako da, idemo! Hajmo! Ej, sad čekaj mi ti tu za trenutak. Za trenutak samo... Drugari, ipak sam rešila da elegantnu kombinaciju ja odaberem nađi, zato što ja najbolje poznajem svoj ormar i želim da odaberem nešto će stvarno lepo stajati, zato što uglavnom moje stvari su velike, njoj ne želim da u nekoj haljini ili već tako nečemu elegantnom izgleda ona nezgrapno, zato ću sada da preberem sve što imam i da pokušam da je obučem najlepše moguće, a vi ostanite zato što ćete u celosti vidjeti nađu kako izgleda u elegantnoj kombinaciji i to našminkanu onako baš kako se ja šminkam. Vidimo se uskoro, samo da ja nađem nešto. Drugari, jeste li spremni da vidite Nađu? Ovo je Nađa u elegantnoj kombinaciji, jedna haljinica, onako sva nežna, penasta, prenežna. Malo smo dodatno naglasili eleganciju sa ovim zlatnim kajšićem. Tu su čizme koje su onako trenutno najbolje pristajale. Moja šminka, kao što vidite, Nađa ima eyeliner, to je nešto što ja... Pogledaj, Nađa. To je nešto što ja najčešće koristim, u suštini nežna šminka, malo rumenila i tako nežni neki ruž, to je uglavnom sve. Pošto imamo tu neku zlatnu kombinaciju, stavili smo zlatne alke, znači može jedno zanosno zabacivanje kose. Da, to su neke alkice, ja najčešće nosim alke, uglavnom samo alke, imamo ove zlatne za tako neku priliku, inače koristim srebrne. Tu je jedna onako nežna zlatna ogrličica, bež čizmice i satić onako, da, srebrno-zlatni. Mislim da se sve lepo složilo. Pa drugari, šta vi mislite, meni je Nađa preslatka. Meni se ovo jako sviđa i tetka je to po svom ukusu. Da, može jedna šetnja oko stola. Može. Znači, malo... jako mi se sviđa. Kako se ti osjećaš u toj? I nežno. Pa, osjećam se onako slatko. Slatko. E, tako i jesi. Tako i jesi, slatka i preslatka. Inače, pišite mi u komentarima koja se vama kombinacija najviše svidjela. I da ne zaboravim, majice Moja BFF imate u prodaji na sajtu www.brkićnađa.com, a uskoro vas očekuju i majice Aria Kids, jel' tako? Jeste uskoro majice Aria Kids i majice AKC na sajtu www.ariakids.com. Tako da, drugari, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ukoliko vam se svidio, obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal Brkić Nađa i na Aria Kids channel. I obavezno me zapratite na mom Instagram profilu i na TikToku, na kome se opet aktivna. Da. Tako da, to bi bilo to. Volimo vas. Ćao!